Sergej Trifunović brutalno je uvredio predsednicu parlamenta Maju Gojković, nazvavši je na svom Twitteru fuksom. Uz pitanje je da li ona uopšte žena. Kako komentariše to što ni jedna od poslanica Saveza za Srbiju nije reagovala na Trifunovićev rečnik uvreda? Gde su granice slobode govora u javnom prostoru i ko tu granicu i kako postavlja? To je tema o kojoj razgovaramo sa predsednicom Skupštine Srbije, Majom Gojković. Dobro jutro i dobrodošli u Novo jutro. Dobro jutro i hvala vam što ste me pozvali, pošto većina medija u Srbiji danas ćuti o ovoj zaista brutalnoj uvredi na moj račun, ali i na račun očigledno svih žena koje nisu po volji Savezu za takozvanom Savezu za Srbiju i svih žena koje imaju svoje mišljenje i koje se dugo bave i politikom i javnim životom. I ovim ćutanjem, ovim zidom ćutanja i od strane poslanica iz Saveza za Srbiju, ćutanje mnogobrojnih medija i medija koji su juče nastavili da me linčuju kao da sam ja nasilnik, a ne žrtva ove morbidne i primitivne uvrede koju mi je uputio jedan od čelnika Saveza za Srbiju, kandidat za ministra kulture, gospodin Trifunović, stvari kreira atmosferu da je poželjno uvrediti i tući svaku ženu koja podržava Srpsku naprednu stranku i Aleksandra Vučića, što smo videli juče, nažalost, i u Lučanima. Žao mi je zbog sudbine te žene. Da, videli smo, on je to u svojim titovima uradio, ali tako, te društvene mreže. To je se postao jedan vrlo moćan. Nije na koji način možemo da vidimo i na našem ekranu, verovatno, te titove. Izvinite što sam sprekinula, to je postao jedan moćan medij koji kreira atmosferu oko vas i brutalno me uvredio i možete zamisliti, mislim, ja ću preživjeti to, ali možete zamisliti i kako je moj majci i kako je mom bratu i kako svim onim ljudima kojima je stalo do mene i kako ostalom ženama. Kada vide da je dozvoljeno javno vređati i blatiti jednu ličnost, jednu ženu, ja sam kao i sve druge. I da onda Dijana Vukomanović, Sandra Rašković Ivić, Aleksandra Jerkov, Marinika Tepić, Marija Janjušević i sve one koje kažu da su predstavnici nekakve lažne građanske Srbije, se smeju na to. Kada sam smogla snage da te morbidarije, prostakluke pročitam javno, a pročitala sam ih zbog žena u Srbiji, a ne zbog mene, da se smeju, da dobacuju, da viču na mene. I eto, kako je to poruka? Kako je to poruka Saveza za Srbiju i kakav je to deo njihovog programa borbe protiv nasilja nad ženama? Pa videli smo, ali kažemo, razne vrste reakcije u ranijim slučajevima, kada je, na primjer, gospodin Šešer rekao za Zoranu Mihajlović da je lapača, kada je, ali kažemo tako, pomenut neko iz tog Saveza za Srbiju, upravo na neki takav sličan, ali ne tako brutalan način, možemo reći, ta ženska parlamentarna mreža, čiji ste vi član, ćuti. O čemu ste konkretno radi? Bila sam jedan od tvoraca zajedno sa Marijom Obradović i koleginicom iz svih političkih stranaka, sa Gordanom Čomić, verujući da se zaista tako udružene borimo za to da sve žene budu jednake i da imamo veće prava sa muškarcima. I šta se desilo? Desilo se već nekoliko puta, ali ovo što je bilo, što se desilo meni prekjuče, taj zid ćutanja i nedozvoljavanja da se ženska parlamentarna mreža oglasi povodom toga, znači da nismo jednake i da poslanice iz Saveza za Srbiju smatraju da treba linčovati predsednicu Narodne skupštine Republike Srbije, da je treba vređati, da je treba omalovažavati. Ja sam zamrzla svoje članstvo u toj ženskoj parlamentarnoj mreži, ne želim da učestvujem u tako, održavanje nekakve konferencije, izricanje izgovorenih velikih reči, a kada zaista treba zaštititi jednu ženu, onda je poželjno da se ćuti. Pa ni nevladine organizacije ne govore ništa i one su ostale neme. Evo, Sarapo je spomenuo
za Zoranu Mihajlović, kada su rekli da je Lapača mobilisan i su bili onako i novinari nevladine organizacije i javljale su se i razne žene iz političkog i društvenog života. Čini se kad neko uvredi predsjednicu Skupštine da to nije znak ili alarm za mobilizaciju. To je dobro što su nju zaštitili. Pomislila sam da ima neke nade da zaista kada je u pitanju nasilje nad ženama, maltretiranje, fizičko nasilje. Ali psihičko ovo? Naravno, verbalno nasilje. Možete zamisliti kako je moje porodici ova dva dana, tri dana kada moraju svaki dan. Zovu me, mi nismo porodice koja kada neko radi, stalno zvone telefoni i jednu drugu pitamo šta radiš, ali u ova dva dana zaista stalno me zovu i pitaju kako sam. Kako sam, to znam samo ja. A kako su oni, to ne mogu ni da pretpostavim. Pomislila sam možda kad su branili Zoranu, ima neke nade. Ne, oni koji im se dopadaju, koji su im simpatični, to je onda u redu. I želim da se zahvalim retkim ljudima i političarima koji su me podržali. Aleksandru Vučiću, predsjedniku države koji me nazvao, koji bi nazvao svaku ženu koju podvrne neko bilo kakvoj vrsti nasilja. Ani Brnabić zaista i juče me dirnula i poruka gospođe Ivanović, supruge ubijenog političara Ivanovića, koja me nazvala, Milenu Ivanović, koju ne znam tako dobro, videla sam je jednom u životu i koja mi je pružila podršku. To je zaista, zaista divan čin. A oglasio se ponovo i, da kažemo, po primitivizmu i brutalnosti poznati Željko Veselinović, sindikalac ili šta već lider tog Saveza za Srbiju, koji je tamo govorio o silovanju, pozivao na silovanje. Premijerke Brnabić govorio o nekakvim obdarenim Afroamerikancima, izražavao najprimitivnije strasti kroz taj Twitter ili šta već. Evo i on vas je vređao kasnije posle Trifunovića. Nije mogao da izdrži, valjda ga je to podstaklo, šta, privuklo ga je to. To su njihovi bolesni porivi da jedna uvreda, jedno maltretiranje jedne žene koja naiđe na odobravanje Saveza za Srbiju očigledno, ali ohrabreni time što većina medija ćuti, što me jedan juče medije nastavio da linčuje brutalno, da ispadne da ja navodno kukam, da tražim neki novi posao. Konkretno pročitaj u Blicu, na naslovnoj strani je pisalo, to smo svi videli, Maja Gojković samo kuka, traži novi posao, to je videla cijela Srbija naslovnu stranu Blicu. Pa sram je bila, eto šta da kažem, mislim, drago mi je, ja ne mogu to ni da izgovorim, zaista, jer meni je vrlo teško. Ono da priznam, ja sam, mislim, žena kao i sve drugi, čovjek kao i sve drugi. I naravno da imaš neku granicu. A gde je granica? Evo, sad ovaj Veselinović vas je rekao da ste bez morala, da glumite sveticu, da glumite žrtvu i tako da. Gde su te granice govora? Gde su te granice govora u javnom prostoru? Čekajte, oni se zalete, napišu najbrutalnije nešto na tom tweetu, onda ga obrišu, pa kao nisu, a onda... A ostane taj trag. Sve ostane. Sve ožiljak na vama. A brutalno je to, možda je to malo promaklo od ovog prostakluka i pljuvanja po meni i ovih brutalnih uvreda. Ja stvarno ne poznam Sergeja Trifunovića. Znam tako što sam ga nekada gledala na televiziji. Ja mu želim da konačno ostvari neku dobru ulogu posle dužeg vremena. Nekada je bio dobar glumac i da se ostavi ovoga nekako. Nije to taj Sergej koga smo nekada gledali na televiziji, filmu. Zašto je on nepoznati čovjek, ima potrebu da me vređa? Pa mislim da je u pitanju to što su oni svi iz Saveza za Srbiju i što je to očigledno njihov program. Program borbe protiv nasilja nad ženama, tako što ćete izvređati, poniziti, omalovažavati. Nemojte zaboraviti Dveri koje su upale u moj kabinet. I među njima je bila i poslanica Marija Njušević, koji su me prvo verbalno šikanirali i maltretirali, a onda su pokušali to da urade fizički, pa su me čak i udarili. I onda
je onaj deo javnosti koji ih podržava, podržao i u tom nasilju. I to je ohrabrilo. Znači, ako možeš jednom, idemo drugi put, treći put, silovat ćemo Anu Brnabić, njoj je teško. Njenoj porodici je teško kad čitaju takve morbidarije. Ali ono što nije primećeno, a što je meni nacrtalo metu na čelo, da sam ja kriva za to što se deca ne leče u inostranstvu ili tako nešto. To je tek posebna tema, ali kad vidimo tu atmosferu koja se stvara u Skupštini već duže, to jeste atmosfera terora linča. Pratio sam ovu posljednju sednicu, jednu od posljednjih predsedavao je gospodin Marinković, mogu da primetim, i tamo su i njemu prilazili i dolazili dogovoriti se. Nije bio mogućnost da vodi sednicu, morao je da da pauzu, da odredi pauzu. S druge strane, tamo se nosi neko kamenje po Skupštini, onaj Obradović donosi neko kamenje, oblači žute presluke, ne znamo da li se sprema ponovo neka vrsta, ajde kažemo, parlamentarnog terora ili terora unutar Skupštine. Šta se tu dešava? Oni žele da kreiraju... To je ivici sukoba, ekstasa i tuče. Izvinjam se, da kreiraju atmosferu, tako, atmosferu linča, nasilja i da... Najavili su nekakav protest. Pozivaju vjerojatno građane da ponovo naprave greško. Mislim da su građani svesni ko su ljudi iz Saveza za Srbiju, i Đilas, i Jeremić. Sve smo to gledali. Gospodin Martinović je izvrstan govor imao pre neki dan, zato što je ustao i objasnio građanima Srbije tačno ko je preko puta i koju funkciju imao do pre nekoliko godina. Nisu to nikakvi novi ljudi, to su bivši ministri u vladi Vojvodine, u Republici Srbiji, u gradu Beogradu. Nema tu ljudi koji nisu učestvovali u upropaštavanju Srbije do 2012. godine. I oni traže novu šansu da bi im građani izašli, smrzavali se kao 5. oktobra 2000. godine, pištali, rušili Beograd i borili se za njihove fotelje, da bi oni ponovo avionom išli na teniski meč u Wimbledonu i da bi spavali u hotelima sa 6 zvezdice koje je plaćao narod Srbije. Neće to ljudi više. Neće ni nasilje nad ženama, a neće više da kisnu i da pište i da udaraju u šerpe, da bi Đilas i Vuk Jeremić i Borko Stefanović i Marinika Tepić i Aleksandra Jerkov, ko je bilo savjetnik Bojana Pajtića do 2016. godine. Treba glumi sada da je ona neko novo lice. Kako novo lice kad je vladala Vojvodinu? Do skoro ili njeni prijatelji ili ne, zbog kojih je i napustila Ligu socijaldemokrata Vojvodine i Dušan Elezović i mnogi drugi, da se oni smrzavaju i da njih dovode na vlast. I šta, da ruše ponovo Skupštinu, da kradu slike i da tuku nas koji ćemo eventualno u tom trenutku biti u parlamentu i donositi neke dobre zakone za Srbiju. Dobro, ali u Skupštini, evo ne znam, i raspravu u budžetu kada smo gledali, ljudi to prate. Ljudi vole da znaju šta govore oni za koje su oni glasali, koji su, jel te, njihovi predstavnici. Vidimo uglavnom predstave, vidimo verbalno, a i fizičko nasilje. Dobro, da li postoji nešto osim toga što su se predstavnici opozicije žalili da SNS je podneo previše amandmana? Pa oni su podneli na zakon koji sam predložila u ime radne grupe koja je pravila taj zakon. Jel čitaju li te zakone i te predloge zakona? Ne verujem, zato što su na taj zakon predložili 500 amandmana da se izbriše moj predlog zakona. Čemu oni pričaju? 500 amandmana su oni predložili. 250 dopuna dnevnog reda, ništa, oni vam podnesu ovako jedan papir sa naslovom nekog predloga zakona. Uglavnom je to oko 180 nekakvih anketnih odbora. Po troje četvoro isti anketni odbor traži. Obstrukcija rada parlamenta na neki način. Apsolutno. I o čemu oni pričaju? Pa i valjda oni imaju... Pa Nenad Konstantinović je pisao taj poslovnik i on zna tačno što je napisao i koliko je koje poslaničkoj grupi dao vremena. Šta glume, mislim. Troše novac građana Srbije, jer svaki taj dan zasedanja u kojima mi ništa ne možemo da pričamo, da predlažemo, jer viču skrnave nameštaje ove poslanice, kada je Sergej Trifunović onako brutalno izvređao mene kao ženu, pa
posle i funkciju predsednika Narodne skupštine. Žao mi, ali ne i žene u ovoj državi obavljaju važne funkcije. Možda to njemu smeta, ja ne znam. To on neka raspravi na stranačkim sastancima sa Đilasom i Jeremićem. Nek nas pobiju, nek nas skloni. Ta isti Sergej Trifunović je hvalio nedavno Milorada Ulemeka Legiju, čoveka koji je osuđen kao organizator ubistva pokojnog premijera Zorana Đinđića. Pa koja je to građanska opcija i u kojoj meri je on u priči u tom savezu za promene sa ljudima koji za sebe tvrde da su neki sledbenici ili naslednici pokojnog premijera Đinđića, a mislim da nemaju nikakve veze u suštini. Njima u savezu za Srbiju sve u redu. Samo da dođu na vlast. Se pravosnažno osuđeni. Da dođu ponovo do fotelje i do tih aviona, da ih voze na teniske mečeve u Wimbledon. To su valjda neki kompleksi iz detinjstva. Ako nisi mogu u detinjstvu to sebi da ostvariš ili tvoji roditelji, onda da ti ostvare građani Srbije kroz plaćanje takvih privilegije i življavanja. Ali njima je sve u redu. Njima je ovo što je rekao da treba silovati Anu Brnabić, a da to građani Srbije dođu da gledaju. Njima je u redu reći za predsednicu Narodne skupštine ili za jednu ženu da je fuksa i bljuvotine neke. Ja to ne mogu da pročitam. Ako ćete vi pročitati i tvitove i od juče, ja to zaista ne mogu jer mi je teško. Mi je teško to da čita. To se nastavlja sa tim. Njima je to sve u redu, dobrodošli. Svi koji se slažu sa tim njihovim programom, samo da ponovo dođu do privilegija, do para i da mogu da nastave ono što su radili do 2012. godine. Ubeđena sam da građani Srbije neće ponoviti onu grešku koju su napravili, smrzavali sa mesecima po ulicama Beograda, da bi oni zaseli u fotelje, skupe hotele, zauzeli vile, pozapošljavali se u javnim preduzećima. Eto, ko nas napada? Ko nas napada? Oni koji su ostali u tim javnim preduzećima kao savjetnici, dalje su ostali savjetnici i rade u javnim preduzećima, a glume opozicionari. Da, ali mnogo je teško. Zadatak svake opozicije, odnosno glavni cilj svake opozicije jeste da bude vlast. Ali čini se da kroz ovakvu agresiju, vređenje i nasilje, čini mi se da nijedan deo opozicije nije prošao, konkretno kao i vi. Koliko mi je teško da sad dođete u tu istu skupštinu i da vodite sednicu? A tu su neki ljudi koji su vas i udarili i vređali i sve ostalo. Sednicu ne vodim zbog njih. Sednicu vodim zato što me većina poslanika u Skupštini izabrala da budem predsednica, a iza te većine stoji ogromna većina građana Srbije. Ja nisam tu zbog Boška Obradovića koji ne čita novine i ne zna da je benzin u Srbiji pojeftinio. Znači, cena benzina je pre nekoliko dana 7 dinara manje. To vam je oko 5%, jer tako? Dobro. Kako se ja razumem u to. I on obuče žuti prsluk jer vidi da je poskupeo benzin u Parizu. I tako pravi. I nisam tu zbog onoga koji šalje tvitove predsednici Skupštine. Obraća mi se on i Veselinović i meni i Ani Brnabić i drugim ženama u ovoj državi da će nas silovati ili da sam ja, ne znam šta, ne mogu to da ponovim uopšte. Žena bez morala. A da, kako vi to lepo kažete. Ne kažem ja, kažem gospodin Veselinović. Da. Vidite, i mene juče novinarka postavila pitanje kako se osjećam, ali nije smogla snage da ponovi te epitete i te uvrede. Teško je to uopšte pročitati, a kamoli napisati, ali... Ja ću preživeti i to radim zbog žena u Srbiji. Apsolutno. I treba vrlo jasno kazati ko je šta rekao i ko je šta napisao, ne da oni svi ostanu anonimni, a da vređaju i vrše verbalno nasilje, a kamoli fizično. Nažalost, još uvek nekih sankcija za to verbalno nasilje, nasilje na društvenim mrežama nisu predviđene, ali menjaće se i to u zakonodavstvu, nadam se. Hvala vam i hvala vama što ste me pozvali, zato što uloga medija je izuzetno važna kada treba da osudimo nasilje na nekom ženu.
Jer čutanje je odobravanje. Puno hvala. Hvala vam.